Ćao. Da. U koji razred ideš? U treći razred gimnazije. A da li se slažeš sa time da se uvedu školske uniforme? Ne baš. A jesi obezbedila knjige za ovu školsku godinu? Jesam. A sveske i ostali pribor? Nisam još. Ćao, u koji razred ideš? Ja idem u časovni posao četvrti. A da li se slažeš sa time da se uvedu školske uniforme? Ja nemam ništa protiv, samo neki moji drugari stvarno počinju da me podiraju pošto misle da ću da igram kao neki štreber. A gde si obezbedio knjige i sveske za ovu školsku godinu? Hvala mi još neko. Ćao, u koje razred ideš? Treći razred gimnazije. A da li se slažeš sa time da se uvedu školske uniforme? Ne bih voljela, ali ipak možda bi trebalo zbog ravnopravnosti da svi budemo jednaki. A da li si obezbedila knjige za ovu školsku godinu? Nisam. A sveski ostali pribor? Ne. Ćao, u koji razred ideš? Sad ću da krenemo u treći razred gimnazije. Da li se slažeš sa tim da se uvedu školske uniforme? Zašto da ne? A jesi obezbedio knjige za ovu školsku godinu? Pre mjesec i po dana. A pribor i sveske i to? To ćemo 1. septembra na te dane. Ćao, u koji razred si krenula? Krećem u šesti razred. Da li se slažeš sa tim da se uvedu školske uniforme? Pa mene sve jedno, ali može. A jesi obezbedio knjige za ovu školsku godinu? Da, jesam. A sveske i ostali pribor? Da, jesam.